Da moramo da tamo neko stavak išta se daš. Ajmo te, a one da daš Počinje. Samo mi to nebo, ja sam tamo možem. Kolekcija 13. A to je vlasnik? Ja. Kolekcija, drugo mesto, opet vlasnik ja. Dobre. Prvo mesto, vlasnik Veljko, 463. Opo? 463. Ne, Parovi prvo mesto Mustafa.
drugo mesto ja, treće mesto ja. Ali su sve 8, 7, 7, 8. Kako gradiš u taj titul izve najbolji golender ptica C. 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 Moja ptica. C. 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 Cepovcu i Borić vas. Tako je. Ja bih sad predložio da ustanemo i da odemo od proces minuta. Znate, možete sesti, da smo u toku ove godine izgubili dva naša velika člana, dva velika čoveka, pa smo iskoristili, mislimo da je ovo najpogodniji trenutak da odamo neko priznanje tim ljudima. Prvo, Vasketa svi znate, da trošim reči na to kakav je čovek bio, suvišno je. Samo još da dodam da znate koliko većina vas zna da su počinuli i Vaske i Nikola, a ne znate koliko nam nedostaju, ali stvarno nam nedostaju i u društvu, a i šire, i kao prijatelji i kao drugari, meni posebno kao komšija. Pa smo iskoristili ovaj moment da uručimo neka priznanja u znak sećanja na te naše drugare. Ja bih zamolio najstarijeg brata. Pena je dobro. Dobro, odnosno Marka. Ovo su oba dva brata rođena. To su dva brata. Evo ovo. Pošto od isporodice Tepavca niko nije došao, Mile će preuzeti plaketu i da uruči njegovoj supruzi, odnosno njegovoj porodici.
Drugarima iz društva. Brica. Veliko Gradište. Isto smo dali. Zahvalni su isto za dugogodišnju saradnju sa nama i mi sa njima. Pa bi predstavnik nek dođe. Da predamo. Da imate. Ljubi docu. Ja bih se u ime društva Brica Veliko Gradište zahvalio društvu Slavoj Beograd i evo ja koliko znam od kada smo osnovani, mi znatno smo mlađi, ali to je više od 15 godina, mi smo ovde redovni gosti i uvek lepo dočekani i lepo ispraćeni i samo predlažem da i dalje nastavimo tu saradnju i u razvoju ptičarstva i u razvoju druženja i drugarstva i hvala im još jednom na svemu. Sad bi prešli na dodelu pehara. Prvo mesto kolekcija žuti, Vasić Nedeljko. Svaka čast, doco. Hvala. Tu su puno da je. Neko mi je skontalo neka rakelja. Imam ja. Imaš ti nešto? Pošto je on uzao ovaj tvoje, sad da ti je jedan. Tako je bilo. Imamo Goran Stepanović, prvo i treće mesto. Drugo i treće. Drugo i treće mesto žuti. Kolekcija žuti. Drugo i treće mesto. Bravo, Goran. Ode on u Limare, je gotovo. Ode on mesto Mikice u Limare. Ovo ćemo... To posle kada ćemo. To posle, čak sad ode parove. Nema se, ideš na parove? Evo, ovo, da. Ideš na parove, prvo mesto. Prvo mesto, gde je Mustafa? Mustafa Gorašević. Prvo mesto parove. Parovi, žuti, prvo mesto. Ček sad malo, nemoj da se prevarimo. Parovi. Samo napred, brate. Prvo mesto parovi. Prvo mesto parovi. Mile, skini naoče, da bolje vidiš. Drugi, treći, mesto parovi, žuti ja. Parovi, žuti, Goran. Parovi, žuti, drugo i treće mesto. O to, ode ti u Limar. O to, znači. Dalje. Prvi. Čitaj, prvo, drugo i treće mesto pojedinačno, Mustafa Filašević. Veliki aplauz. Hektrik. Hektrik. Pa daj mu celokupno to da znaš. To je prvo mesto pojedinačno, drugo i treće. Bravo, Mustafa. Bravo. Jeli, ti treba pomoć do... A, ima. To je to. E, sad sam. Ovo je tvoje, više nema šta tražiš. Idemo. Prvo mesto, kolekcija Beli. Opet Goran. Goran, je se dobro korputi. Da. Nisam. Ali imam karavana koji ti... A vidio se kako ti nosiš ovako kod drva i jač. Ovo posle? Tu, šta je ovo? Nemo, pošto nema... Ne, to je sve belo. Znači, pošto nema u parovima beli, znači idemo na dodelu pojedinačno beli. Prvo i drugo mesto pojedinačno beli, Zemka Milašević. E, bravo! Ovo je meni zastupnik! Čekaj, podijelim Zemku. Ustalo ti će da plati sarinu na Petre. Prvo i drugo. Prvo i drugo. I pozdravi Zemku, pošto je ona naš član. Zemko. Treće mesto pojedinačno beli, Jovana Ješin. Bravo, Seko. Koja Seka, devojka, vidi koliko je porasta. Ti rekao da pričeš kod nas. Ti rekao da će bude sudija, pričeš kod nas. Bravo. Evo ti Jovana. Slikamo sa njom. Sad imamo... Lepi moj, ajde. Čestitam. Bravo, majstore. Za najbolji klokot. Nedeljko Vasić. Ptica 8A.
Osmica ocenja. Nađi ga tu. Bravo, Doco! Najbolji skautor, najbolji... Doco, svaka čast. Taj je pravi. Volende, najbolji Volende, Goran. Opet on? Da, ptica 4C, 6. Volende, nađi. Pazi, Milan, ko? Da se ne razbiju njegove. Uruči. Da se razbiju. Onda Stalton, najbolji Stalton, ptica 3A. Evo, odi ti ulibar. Goran, 6. Ti imaš dobre police, moram da je na slika. Stalton, debeš. Eto ga. Znam čast. Dobar Goran, dobar. A sad prešu na žute, jao. To je najbolja ocenjena. Najbolja ocenjena ptica. Ima ovako 4C, 120 poena. Čije? Goran. Njegov. Prešao to je kulumare, ne vedno. Neki pelcer je uzor Mikice. Najmlađi takmičar je devojčica Ješi. Bravo! Mlađi stavodera. Biće ona izgubi. Biće. Hvala. Sada, i gotovo je sad od nas. Inače je dečko iz Makedonije, Skoplja, dodelio mu zahvalnicu što je eto došlo u naše društvo da stažira, to je Toni Kristov. Bravo. Izvijem, zaboravili smo malo. Dobro, greši se, ko je živ, taj greši. Toni, koliko je, 5 godina ste živi? 5 godina. Novo. Njihov propis, sada i gledaš. To je greška.